Dobar dan, vi pratite emisiju 43.21, a umjesto u studiju Medija Reform Centra Niš, mi se danas nalazimo na klinici za kardiohirurgiju, gde je pre tačno dve nedelje izgovorena sada već čuvena rečenica nema više liste čekanja. Heroji, patriote, ljudi kojima treba dati ordenje, to su samo neki od komentara koji su se čuli proteklih nedelja sa čitavog Balkana. Reakcija na ovu vest je na početku iz ministarstva izostala, međutim je stigla 24. aprila, a to je prokomentarisala ministarka zdravlja Danica Grujičić, koja je u intervju za Blic izjavila da je smanjenje liste čekanja diskutabilno, ali da podržava entuzijazam niških lekara. O svim ovim temama razgovaramo sa našim gostom domaćinom danas, profesor dr. Dragan Milić. Hvala vam što govorite za Medija Reform Centar Niš. Hvala vam na pozivu. Posle 12 uzastopnih neplaćenih radnih vikenda, vest da su liste čekanja, sada liste za kazivanje, imale toliki jak odjek na čitavom Balkanu i, kao što sam rekla na samom početku, zaista fantastične reakcije građana iz svih krajeva Balkana. Međutim, 24. aprila, kao što sam i rekla, ovu vest je prokomentarisala i ministarka Danica Grujičić. Rekla je da poštuje entuzijazam vaš i vašeg tima, ali da smatra da je to diskutabilno. I ono što je važno, uporedila je brojeve operacija Niške kardiohirurgije sa brojevima operacija u kliničko-bolničkom centru Dedinje. Kako vi komentarišete ovo? Da li ste očekivali uopšte ovakav komentar ministarke posle dve nedelje, pošto je 14 dana nije bilo reakcija? Znate šta, mi poštujemo funkciju, naravno, ministra zdravlja, ali iskreno govoreći, ova akcija koja je sprovedena na našoj klinici, na inicijativu naših mladih kolega, docenta doktora Milana Lazarevića, Vladimira Stojljkovića i Aleksandra Kamenova, nije bila namenjena ni široj javnosti, nije bila namenjena ni ministarstvu zdravlja, bila je namenjena našim pacijentima. I ono što je srž i ono što je jedino nama važno, jeste kako reaguju naši pacijenti, da li su naši pacijenti dobili najbolju moguću uslugu, da ti pacijenti više nisu na listama čekanja. Dakle, sve što ste rekli, tačno je. Mi smo radili 12 uzastopnih vikenda, to je 24 dana. Radilo se baš svake subote i nedelje u cilju eliminisanja, prvo u cilju uskraćivanja, onda na kraju, naravno, eliminisanja, smo se približili tom cilju i ukupno je u tom vremenskom periodu operisano 252 pacijenata. Nešto otprilike sa ciframa 94 kardiohiruška pacijenta, ostalo su bili vaskularni pacijenti. Značaj ove akcije i ideje ovih mojih mlađih kolega je što je zaista nakon otprilike stotinak dana ta lista čekanja koja postoji kod nas eliminisana. I pacijenti koji su ranije čekali 3 do 4, nekada i 6 meseci, nije to za kardiohirurgiju predugačka lista čekanja, eliminisana je. I sada svi pacijenti koji prođu anesteziološku ambulantu, dakle svi oni koji su spremni za operaciju, pripremljeni za operaciju, bit će operisani u roku od 5 do 15 dana. Dakle, veoma, veoma brzo. I ja zaista ne znam da li u svetu postoji takav primer da se ljudi koji čekaju kardiohirušku operaciju tako brzo operišu, i mi smo ponosni što je to učinjeno. Nekako pogrešno smo percipirani u javnost kao heroji, junaci. Dobijali smo te neke laskave titule ili zvanja koja ni na koji način ne stoje. Dakle, mi smo radili naš posao. Jedina razlika u celoj toj priči je što smo mi neko svoje vreme, a to je 24 dana, kako mi volimo da kažemo, poklonili našim pacijentima, ljudima sa kojima živimo u istom gradu, na jugu Srbije, i ne vidimo ništa spektakularno ni ništa junačko u celoj toj priči. Znači, to je bila cela ideja. I kao što obično to biva u Srbiji, nakon jedne ideje koja ima jedan smisao, ljudi vole da sve to prikažu na jedan drugi način. Koja je to potreba, ja ne znam. Lepo ste rekli da je ministarka reagovala sa nekim čudnim poređenjima da je urađeno 60-ak ozbiljnih, a valjda su sve ostale operacije bile neozbiljne. Kao profesor medicinskog fakulteta, kao lekar i kao neko ko ima 3 specijalizacije iz hirurgije, dakle ja sam i opšti hirurg, i vaskularni hirurg, i kardiohirurg, odgovorno tvrdim
da ne postoje značajne i beznačajne operacije. Neko je možda smatrao da su beznačajne operacije operacije čukljeva, pa sećate se pre nekoliko godina pacijentkinja je preminula. Ne postoje značajne i beznačajne operacije. Poređenje je krajnje neprimereno za lekara, za profesora medicinskog fakulteta i naročito za ministra. Takve stvari ne postoje. Postoje teže operacije, uslovno lakše, ozbiljne i neozbiljne ne. Mi smo uradili ne 60, kako je ministarka rekla, nego 94 operacije. Od tog broja 60 je, to je možda ta njihova greška ili je neko njoj te podatke pogrešno servirao, 60 je bilo aortokoronarnih bajpaseva. Ali je bilo negde 20 i nekoliko aortnih i mitralnih valvula. Možda još i ozbiljnije operacije. Kombinovane procedure. Na našoj klinici urađena su u ovom vremenskom periodu čak i dva bentala, što se smatraju najtežim kardiohiruškim operacijama. Znači, sa izvanrednim rezultatima i jako niskom stopom smrtnosti. Jednostavno, poređenje je neprimereno. I onda je iz celove naše akcije rečeno, pa vi ste uradili mnogo manje nego što uradilo Dedinje. Kakva su to poređenja? Da smo mi to radili da bi se poredili sa bilo kim? Zamislite sada vi, da mi postavimo pitanje našoj ministarki, ajde da uporedimo rezultate vašeg rada i vašeg ministarstva sa Nemačkom. Da vidimo koliko je plata u Nemačkoj, koliko je plata zdravstvenih radnika ovde. Ajde da uporedimo koliko je broj izvršilaca. Da vidimo koliko je urađeno transplantacija u Srbiji u organizaciji ministarstva zdravlja u odnosu na Italiju, Španiju ili Hrvatsku, koji su manji od nas po broju. Znači, jednostavno imate neke stvari koje ne možete da poredite. Mi volimo da kažemo i zahvaljujemo se ministarki što nas je podsjetila da smo mali, beznačajni, sitni, da je naš grad možda poslednja rupa na svirali i da nema nikakvog značaja jer nismo uradili tolike broje operacije koliko radilo Dedinje. Znači, jedan tako odnos i stav nipodištavanja mlađih kolega i svega ovoga što je urađeno je krajnje neprimereno. Sa kolegijalne strane, pre svega, da ne pominjem sve ostalo što nosi sa sobom. Mi, naravno, smo primili tu poruku, shvatamo da smo mali, beznačajni, sitni, ali imamo mi naše snove, kao što svako ima prava na svoje snove, i mi ćemo te naše snove da možda i ostvarimo. Uz pomoć ili uprkos, više toliko nije ni važno. Ako već hoćete da nas uporedite sa nekim, onda dajte nam iste uslove. Zašto upoređujete našu kliniku sa institutima? Dedinje institut, Kamenica institut. Ajde da i Niš dobije konačno posle 50 i nešto više godina institut. Dedinje i Klinički centar Srbije Kamenica, naši dragi prijatelji i kolege, koji su nas učili kardiohirurgiju. Nemojte da nas svađate sa njima. Mi ne želimo da se poredimo. Ne želimo da kažemo ko je lepši, bolji i pametniji. Kako mi to možemo da kažemo prema našim učiteljima? Bez čije pomoći kardiohirurgija ne bi bila. Kada pričamo o poređenjima i to da je nemoguće porediti institut i kardiohirurgiju u Nišu, da pojasnimo gledalcima koliko zapravo vi ovde imate operacionih sala i mašina koje vam dozvoljavaju da operišete... Mi imamo jednu operacionu salu, jednu EKG mašinu koju je donirala američka ambasada i da nemamo tu EKG mašinu, kardiohirurgija u Nišu ne bi postojala. Dakle, mi već 5 godina tražimo uporno od Ministarstva zdravlja da se obezbedi ta jedna EKG mašina koja bi bila backup, koja bi nam omogućila da počnemo da radimo i onu jedinu proceduru koju ne radimo, to su disekcije aorte. Mi ne možemo sa jednom mašinom da krenemo da radimo i urgentna stanja, jer pacijenti koji su operisani tokom dana mogu da se pogoršaju. A vi već krenete u drugu proceduru. Šta će biti sa prvim pacijentom koji se pogorša u intenzivu? Ko će biti odgovoran kad se njemu nešto desi, a vi nemate rezervnu EKG mašinu koju možete da primenite? Znači, nije to samo kako neko zamišlja. Ovo je veoma, veoma složen proces. I tu je osnovni problem. Što se jednostavno, valjda zbog te, kako smo mi razumeli, sitnoće, beznačajnosti koje nosi valjda klinika za kardiohirurgiju, pretpostavljamo i naš grad, uopšte u Nišu, mi nemamo prava izgleda ništa da tražimo. Jer jednostavno, odakle vama prava da bilo što tražite? Vi ste mali, vi ste sitni, vi odavde, vi nemate prava da obezbedite vašim pacijentima ono što pacijenti u Beogradu i Novom Sadu imaju.
Kako je moguće da u Beogradu i Novom Sadu više od 50 godina postoji institut za kardiovaskulne bolesti, postoji institut za majku i dete, postoji institut za onkologiju, postoje svi instituti, u Nišu ne postoji. Može neko da mi objasni razlog zašto? Koji su to razlog? Svakako struka nije. Jer svako neko kaže da to u Nišu ne treba, neka mi objasni kako to Novom Sadu i Beogradu treba. To je mnogo jednostavno. Dajte nam logiku. Ne, nama ne treba, ali pacijentima u Vojvodini i u Beogradu treba. Znači, to je potpuno jedno neprimereno poređenje. Ali jednostavno, previše dugo je trajala ta neka naša čutljivost, nishodljivost. Znate, svi smo samo zadovoljni. Mene hiljadu ljudi pita šta ti je sve ovo trebalo, sad ćemo tebi da saznamo stvari koje ni ti sam u sebi ne znaš, jer jednostavno remetiš ravnotežu među zvezdama. Desit će se, šta će se desiti? Jedino što može da se desi da ne budem više direktor klinike za kardiohirurgiju. I? Da li je to kraj sveta? Nije. Ili kraj moje karijere? Nije. Jednostavno morate svojim ponašanjem i idejama da date primer, pre svega mlađim kolegama, jer, kao što reče Rade Šerbeđija, naš vek će proći, pa će proći i moj, a onda će oni s razlogom postaviti pitanje, poštovani prijatelju, doktore Miliću, šta ste vi uradili u svom vremenu kada ste bili direktor? Jeste nešto pokrenuli? Jeste nešto uradili? Jeste nama omogućili da imamo ono što imaju kolege? Ili ste bili samo zadovoljni u svojoj funkciji direktora klinike? E, ja to neću. Isto tako ne želim da dam loš primer studentima kako ne treba da se ponaša, već kako treba da se ponaša. Čovjek treba da se bori pre svega za svoje pacijente, za interese svojih pacijenata, a onda naravno i za svoje studente, jer moramo njih da naučimo. Ako nemamo budućnost, ova klinika neće imati nikakvog smisla. Bilo je komentara i nekih kolega da je ovo bilo na neki način promovisanje besplatnog rada lekara. Kako to komentarišete? Dakle, ja, ako možete da mi objasnite šta je to promovisanje besplatnog rada, ja bih to volio da znam. Znači, ne razumijem taj termin. Priča o tome da su lekari radili besplatno vikendima, oni to tako vide. Sad, da li i ova priča... Pa u čemu je to problem? Da li je ovo to promovisanje ili je zapravo pokazivanje... Nema nikakvog promovisanja. Nas ne zanima šta neko drugi priča. Mi smo našli recept kako da pomognemo našim pacijentima, tačka. I nemojte neko tu da pominje promovisanje, ne promovisanje i različite te parole. Neka svako ko hoće nešto da promoviše, neka uradi nešto dobro za svoj grad, neka pomogne svom komšiji, neka pomogne školi u kojoj idu njegova deca, svi ćemo biti srećni i bolji. Nema ovde nikakvog promovisanja. Ovo je bila ideja mlađih kolega koju je prihvatila cela klinika od prvog do posljednjeg, da se reše liste čekanja, da pomognemo ljudima sa kojima živimo, koje možda srećemo u gradu, kada odemo do, ne znam, Delta trgovine ili odemo na neki koncert, vidimo ljude kojima je možda potrebna pomoć, koji su možda na našoj listi čekanja i koje možda više nećemo videti, jer smo bili dovoljno spori. Mi sada možemo svakog Nišlija da pogledamo u oči i da znamo da niko neće platiti glavom zato što smo mi bili neodgovorni, što smo bili spori. Neko kaže, znate ona čuvena priča, pa oni su kreirali te liste čekanja. Ne. Covid i korona su kreirali listu čekanja. To su svi odjednom zaboravili. Znači, tokom korone nisu se radile operacije koje su bile elektivne zbog širenja infekcije. I u toku korone, svi znamo kako je trajalo, ta lista je nekako narasla, ali ona nije bila ni prevelika kod nas, ali je bila 3-4 meseca gde su ljudi, nažalost, čekajući operaciju, umirali. Rešili smo da dodatnim radom to rešimo. Kako ćete drugačije skinuti liste čekanja? Pa više da radite. Ako ima neko drugi recept ili formulu, neka kaže. A da li je ovo pokazalo da zapravo uz neku bolju organizaciju, uz više zaposlenih, drugačije kadrovska rešenja zapravo mi, znate, ovo može... Mi to ne možemo da kažemo, jer jednostavno uvid u presek u zdravstveni sistem mi nemamo. Ovo nije čarobni štapić koji mi preporučujemo i predlažemo bilo kome. Ovo je bio naš recept za našu kliniku. Svaka klinika neka pogleda sebe, svaka grana medicine neka pogleda sebe i neka nađe odgovor i rešenje koje njim odgovaraju. Nama je odgovarao ovaj model, koji nije copy-paste, pa sada svi da ga koriste. Znači, jednostavno je to naše. Bez namere da se bilo kome to nametne, predložili bilo šta. Svako neka bude dovoljno kreativan, neka nađu način kako će to da urade i najvažnije je da pacijenata ne bude na listi čekanja, da ne budu prinuđeni više da idu privatno da se leče, već da imaju prava na izbor. Znači,
Nemoj neko da tumači da smo mi ili da sam ja protiv privatne prakse. Ne. Ja sam samo protiv toga da pacijent nema izbor. Onog trenutka kad vi nemate liste čekanja, pacijent može da se leči državno, a može i privatno. Onda je to u redu. Ali kada vi ne možete da se lečite državno, jer imate liste čekanja odavde pa ne znam ja do Istanbula, jednostavno vi morate, prinuđeni ste, da idete privatno. Prema tome pacijent nema izbor. Onog trenutka kada mi pacijentu omogućimo izbor, onda je to na neki način, ajde da kažemo, suživot između državne i privatne prakse. Tako da, eto, to je jedno rešenje. U ovom trenutku pacijenti taj izbor nemaju. Još jedna stvar koja se mogla čuti u medijima je ta da je ovaj način rada možda doveo do toga da lekari budu premoreni. Dakle, oni su radili vikendom, ono što inače rade ovde radnim danima. Da li, kako vi to vidite? Pa znate šta, to je još jedan apsurd. Znači, mi sada radimo vikendom i izašli su pojedine kolege koje kažu pa to je iscrpljivanje osoblja. Međutim, iste te kolege se zalažu da se radi vikendom, ali da se plati. U privatnim klinikama. Ili privatna, ili čak i državna. Znači, koja je to razlika? Bitno je da se plati. Dakle, oni imaju taj čarobni štapić koji očito novcem, ne znam koliko je to stotina evra, koje eliminišu umor. Ako niste plaćeni, vi ste premoreni. Ako ste plaćeni, onda niste premoreni. Pominju kako mi imamo 36, odnosno 40 radnih sati nedeljno. Dobro, 40 sati, sve preko toga je premor. Pa kako onda dozvoljavate lekarima da koji rade 40 sati državno mogu da rade prekovremeno u privatnim ordinacijama? Zar i oni nisu premoreni? Zar i njima nije potrebno da provedu vreme sa svojim porodicama? Zar neće nakon izvesnog vremena i oni da budu iscrpljeni? Da li će oni možda zbog tog privatnog rada manje da pružaju u državnim ustanovama? Ako idemo po toj logici koju oni kažu. Ili je možda novac, taj čarobni štapić koji otklanja sve zamore, umore i premore na koje su izloženi lekari. Ja lično mislim da to naravno nema veze sa životom, da je jednostavno potreba da li želite nekome da pomognete ili ne. Isto je to poređenje recimo subotom i nedeljom, nemate odobrenje da radite, nije vaš dan, imate pravo na slobodan odmor. I sad zamislite, idete našim lepim gradom, prođete u centru, neki čovjek se srušio. Da li će lekar njemu pomoći ili ne? Pa ne. Zato što nismo na radnom mestu, zato što nismo plaćeni, zato što tri tačke, smo umorni. Pa valjda ćete pomoći čoveku i treba da pomognete čoveku. Lekar je svuda i u svakom trenutku pre svega lekar koji pomaže svojim pacijentima. Drugo, da neko ne misli ono besumučno iscrpljivanje osoblja tipa radili smo subotom i nedeljom svi, podeljena je klinika na dve grupe. Jedna grupa je radila subotom, druga je radila nedeljom i menjalo se. Bilo je bitno da se svakog dana iskoriste kapaciteti naše intenzivne neke. I onda je jedan po jedan, jedan po jedan, jedan po jedan pacijent skidan sa te liste i tu nema ničeg diskutabilnog. Pacijenti postato je, ima pacijenti koji su postato, pa naravno, i oni koji su slati prošle godine. Jer nemamo angio salu hibridnu. Ne možemo da radimo TAVI procedure, ne možemo da radimo kombinovane procedure, hibridne procedure. Nemamo angio salu, kako da radimo? Pa poslaćemo pacijenta u Beograd. Ne možemo da radimo rekonstrukcije minimalno invazivnim postupkom. Ne možemo, jer nemamo videoendoskopski stup. Pošaljemo ljude u Beograd. Obezbedite nam sve to što imaju i druge klinike, pa dajte da i mi krenemo da radimo te procedure. Ministarka je nedavno bila u Nišu. Mogla je da svrati nekoliko puta, da svrati da vidi našu kliniku. Nije dolazila. Znači i sada ona dobija ko zna kakve informacije kontradiktorne, ovakve ili onakve. Možda su tačne, a izgleda da su uglavnom netačne, sve to što je se priča. Mogla je da dođe, mogla je da se uveri, mogla je da vidi, mogla je da proveri naše protokole, da vidi šta operišemo, koliko operišemo. Protokol je jasna priča, ne znamo dakle njima podatak koliko je operacije urađeno, pominju neki sistem koji očito nije dobar i koji je pokazao pogrešan i netačan broj informacija. Neko mi je rekao da se i član upravnog odbora iz Niša, UKC Niš, da je bio na nekom, ne znam, nekoj televiziji gosti, da je rekao da smo uradili 190, pa odakle vam ti podaci? Pa 252 operacije urađene. Znači, odakle vam to servira 192 operacije, na osnovu čega? Imate protokol, niko nije došao da pročita, da vidi broj upisani, barem kod nas ne može da bude nema laži, nema prevare. Koliko si puta ušao u operacijonu salu? Koliko je puta operacijona sala aktivirana? Znači, to je jednostavno lako proverljiv podatak. Egzaktne su stvari. Tako je, znači, jednostavno, ministarka kad je bila, ona je rekla,
da ima plan da sve neurohirurgije u Srbiji budu opremljene na isti način. Pa bravo. A da li to važi samo za matičnu njenu granu neurohirurgije ili važi za sve ostale grane, pa i kardiohirurgiju? Ako budemo sebi, znate, kada ste ministar, pa vi niste ministar za neurohirurgiju. Vi ste ministar zdravlja. Tu znači podrazumeva se da vodite računa i o ostalim hiruškim disciplinama i granama. I kao što ste lepo rekli, to podržavamo, da sve neurohirurgije u Srbiji budu opremljene na isti način, to treba da važi isto i za neurohirurgiju i za kardiohirurgiju. Vi ste u odgovoru ministarki koji ste joj poslali istog dana i, da kažemo, zamolili za par stvari koje bi unapredile rad na ovoj klinici. Šta ste zatražili? Pa znate šta, pre svega oprema, naša oprema je iz 2009. godine. Mi imamo tu jednu staru EKG mašinu koja je neupotrebljiva. Ona je izgubila FDA approval u Americi, znači ne koristi se, ima end of life u Evropi. Pokušali smo da se ta mašina servisira, ali smo tražili garanciju servisera napismenu, pošto niko tu mašinu u Srbiji ne koristi, koliko ja znam, da se da potvrda da je taj aparat ispravan. Jer ja kao direktor neću da dozvolim da se koristi moguća neispravna aparatura. Mislite vi sada da kapetan aviona krene i da leti sa avionom i da prevozi putnike, a da mu je avion možda tehnički neispravan? Ili zamislite da krenemo sa đačkom ekskurzijom, da vodimo učenike na ekskurziju sa možda neispravnim autobusom, a možda i radi. Ali niko neće da vam da taj potpis. Izvolite, dajte serviser, neka garantuje da to može da se koristi ta mašina, da to što su Amerikanci povukli tu mašinu, što su u Evropi povlači iz upotrebe, to nije dovoljno dobro, nego mi možemo da koristimo, treba da budemo malo ozbiljniji. EKG mašine, kardiohirurgija, jako, jako ozbiljna priča. Tako da tu nema kompromisa, nema neke velike dileme. Najsitniji detalj može dovesti do katastrofe, do kataklizme, dok sam ja direktor, ja to neću da dozvolim, naravno. Napisali ste da je važno da postoji radiolog. Ali, izvinite, još nisam rekao, treba da se uzmu monitori koji od 2009. godine nisu zanovljeni, treba da se uzmu respiratori koji nisu zanovljeni. Kao što sam rekao, hibridna hiruška sala koja već postoji u svim kardiohirurgijama u Srbiji, tražimo videoendoskopski stub. Znači, to su, ajde da kažem, osnovne stvari. Pričamo o opremi. Onda o osoblju. Recimo, mi imamo, ja to ne mogu da shvatim, to, pazite, tu se mesecima već provlači kroz medije. Još ništa nije preduzeto, kao da neko to namerno radi. Vi imate svršenog anestezijologa koji se bavi kardioanestezijom, doktor Branislav Jovanović, koji 5 godina radi na određeno, produžujemo se na 3 meseca. Ja mislim da je to apsurd svetskih razmera. Voleo bih da nađem jednu jedinu zemlju na svetu gde postoji anestezijolog, kojih nigde nema, koji su deficitarni, koji 5 godina radi na produžetke na po 3 meseca. Tražili smo, recimo, isto da pređe kod nas doktorka, radiolog, koja želi da pređe kod nas da radi na našoj klinici ambulantne preglede. Pacijenti koji dođu kod nas sad, recimo, karotida, aneurizma, vene, i tako dalje, pričamo o vaskularnoj hirurgiji, mi pogledamo njih i onda kažemo idite uradite ultrazvuk tu i tu. Onda oni odu do lekara opšte prakse, oni pošalje negde da urade, oni kažu znate šta lista čekanja je 4 meseca, pa koje je rešenje? Pa rešenje da idete privatno, pa onda on ode privatno, pa onda uradi taj pregled, pa onda opet ode kod lekara opšte prakse, pa mu onda on opet daje uput, pa to je besmisleno. A vreme je važno vi, kod naravno, prvo vi iscrpljujete pacijenta psihofizički, onda ga iscrpljujete i financijski. I taj lekar, radiolog, bi kod nas radio 20 do 30 pregleda dnevno. Naša je računica da bi on pacijentima uštedao negde oko 200 do 250 hiljada evra na godišnjem nivou. Rekli su to ne može jer mi rušimo neki sistem, rušimo centar za radiologiju. O čemu pričate? Pa kako je moguće da radiolozi rade u Beogradu? Na klinici za vaskularnu hirurgiju u Beogradu, u Kliničkom centru Srbije, to postoji kao mogućnost, ali u Nišu ne postoji. I onda pitam nadležne, jel postoje zakoni koji važe u Beogradu na jedan način i potpuno drugi zakoni koji važe za ostatak Srbije, pa i, ajde da kažemo, i za naš Niš. Znači, u čemu je problem? Zar ne vidite da je to dobra ideja? Da pacijenti neće da se, a ne, ne, to ne može, mi i dalje radimo na ovaj isti način. Jednostavno, previše se u ovo upalo u glib. Zato je to toliko interesovanje. Jer običan narod prepoznaje muku, prepoznaje ovo čemu to pričam,
Lekari, mi nismo omiljeni među našim kolegama, to mora da kažem, jer oni negde vide da mi njima nešto sprečavamo. Pa ne, mi ništa ne sprečavamo. Mi samo pokušavamo da neke stvari unormalimo, da pacijenti imaju prava na izbor. Privatna praksa neće umreti, neće odumreti. Ali nemojte da teramo sve pacijente da moraju da idu da se leče i naročito da rade dijagnostiku privatno. Znači, tražili smo osoblje, tražili smo da nam se omogući ta oprema koja nedostaje, tražili smo u organizacionom smislu da Niš konačno, posle 50 godina, dobije institut. Pa mi smo imali šansu 70 i neke da dobijemo institut. Na jedan brutalan, hohštaplerski način je naš čuveni kardiohirurg Miroslav Radovanović proteran iz našeg grada. Neko se uplašio od ideje da se napravi institut u Niškoj banji. I na kraju je Miroslav Radovanović otišao i napravio je institut u Kamenici koji dan dana živi. To je trebalo da bude kod nas. U čemu je problem? Zašto Niš ne može konačno da dobije taj institut? Kome se remeti ravnoteža među zvezdama? Kome to smeta? Pa možda upravo nekima koji iz ovog sistema imaju na neki način određenu korist. I onda, sa promenom sistema, neke stvari će se promeniti na negativan način po njih i njihove interese. Ja ne vidim drugo obrazloženje. Volio bih da čujem stručno obrazloženje zašto ne institut. Vi niste dobili odgovor konkretan nikada. Niko nije rekao. Mi ne želimo. Mislim, šta ne želite? Nije to dovoljan odgovor. Ja želim, ja ne želim. Pa nije to vaša želja. Nije to vaša, ne znam ni ja, nasledstvo da ste dobili od oca, dede, babe, odavde pa želiš nešto ili ne želiš. Jednostavno, to je potreba pacijenata. Ne nas. To je potreba pacijenata savremene medicine. Zato što su instituti izdržali test i probu vremena. Drugo, ako imaju te argumente, možda, ja ih ne vidim, ali možda ih imaju. I oni kažu, institut ne treba zbog toga, toga, toga i toga. Ok, ako to ne treba, prenesite sve to i na institut za dedinje, ukinite ga, zatvorite ga i ukinite institut u Kamenici. A i sve ove institute. Nemojte da otvarate. Gledajte, u Beogradu imate institut Dedinje 1 i Dedinje 2. Odlično, da neko ne shvati, treba, bravo. Tiršova 1, Tiršova 2, bravo. U Novom Sadu, Kamenica 1, Kamenica 2, Kamenica 3. Bravo, bravo za Novi Sad treba. Sada imamo institut za onkologiju 1, pravi se onkologija 2. Bravo, treba. Ne, Nišu ne treba institut. Objasnite zašto. Da li je moguće da se samo izgradnje i ulaganje velikih para odnosi i može u Beograd, a ne u Niš? Da li svi treba da se preselimo? Vaša emisija pokazuje one koordinate. Pa možda treba da nađu te koordinate dokle važe jedna pravila, onda da više ne važe druga pravila. Ili svi da uzemo Rančeve i idemo za Beograd. Ja ne znam koje drugo rešenje postoji. Ali kao argument se često ističe da je Niš dobio novi klinički centar. Novi klinički centar i šta smo dobili sa novim kliničkim centrom? Dobili smo poboljšanje, ali ne i rešenje. Novi klinički centar je preuzeo možda nešto više od polovine klinika u kliničkom centru, ali ne sve. Gde je ginekologija u šestu? U staroj zgradi gde su i bili. Gde je nefrologija pacijenti za dijalizu? U staroj zgradi. Gde su dečje klinike jedna i druga? Takođe u staroj zgradi. Gde je otorinolaringologija? Gde je oftalmologija? Otorinolaringologija je u posebnoj zgradi gde je bila hirurgija, to je urgentna grana medicine. I zamislite vi sada, dođe pacijent koji se guši i dođe u urgentni centar, gde su u pitanju sekunde i onda tog trenutka oni kažu, aha, pa otorinolaringologija nije ovde, nego je 500 metra dalje. Dok vi odete, pacijent se već ugušio. Taj novi klinički centar nije predvideo polikliniku i sada imate pacijente koji se gledaju na udaljenosti od 500 ili 600 metara. Taj novi klinički centar nije predvideo kuhinju. Koristi se kuhinja ne znam iz koje godine. Nije predvideo vešeraj takođe. Prema tome, ostalo je ne polovično rešenje, nego su se brojni neki novi problemi otvorili koji mora da se reši. Mora zgrada poliklinike, mora renoviranje ovih drugih klinika koje postoje. Kao što smo ovo rekli, formiranje instituta, rasterećivanje, formiranje bolnice sekundarnog tipa. Pa mi smo jedini grad koji nema, veći grad koji nema bolnicu sekundarnog tipa. Zamislite, korona kada je bila. Formira se COVID bolnica u Batajnici. Bravo, treba za Beograd, velika je sredina. Formira se COVID bolnica u Novom Sadu, bravo, treba, Vojvodina, veliko mesto. Formira se COVID bolnica u Nišu. A, ne, ne, u Nišu, ne, nego u Kruševcu. Čemu se radi, drugari dragi?
a onda nemate dovoljan broj osoblja za Kruševac i onda šaljete autobusima osoblje iz kliničkog centra Niš da radi u Kruševac. Koliko je to sve koštalo u državu? Će neko da izračuna to? Koliko je ljudi putovalo, koliko je samo za putne troškove plaćeno, za smeštaj i za sve ostalo? Ćemo to da izračunamo. Zar nije bilo logično da ta COVID bolnica bude u Nišu, kao što je u Batajnici, kao što je u Novom Sadu? I onda, kada prođe korona, kao što sada prolazi, da se to upotrebi, recimo, za bolnicu sekundarnog tipa. Da rastereti klinički centar sa tim nekim, ajde da kažem, procedurama koje mogu da se rade u bolnicama sekundarnog tipa. Mi i to nemamo. I sada imate vojnu bolnicu koja je u sistemu vojnom, koje takođe može da se iskoristi za ovu namenu, ali jednostavno to su dva ministarstva. Pa nismo dva sveta različita. Pa to je Ministarstvo odbrane, Ministarstvo zdravlja u Srbiji. A ne Ministarstvo zdravlja u Srbiji, Ministarstvo odbrane Bugarske. Znači, ne mogu da shvatim tu inertnost. Jednostavno, to se desilo, to je tako napravljeno i da niko nema želju da napravite neke logične i normalne promene. Sad vi imate vojne osiguranike, kome treba bajpas na srcu i ovde je u Nišu. I oni kažu, ne, vi ste vojni osiguranik, vi još šaljemo na VMA 250 km od Niša. Pa gde je, a imate kardiohirurgiju na 250 metara? Gde je tu logika? Koliko to košta? Jer to nije maltretiranje dodatno pacijenata, njihova organizacija, sve ostalo što ide. Znači, to su toliko jednostavna, logična pitanja. Ovo ne morate da budete profesor na medicinskom fakultetu da dođete do zaključka. Znači, ovo su jednostavno 2+2. Ko to ne vidi, ne želi da vidi. Zašto ne želi da vidi? To je već na njima da odgovore. Da li nama treba bolnica sekundarnog tipa? Pa ne. Pa čak i predsednik nedavno rekao da nam treba bolnica sekundarnog tipa. Naravno. Trebaju nam instituti. Ajde da vidimo da odgovor bude ne. Mene to baš zanima. Ako je ne za nas, mora da bude ne i za Beograd i Novi Sad. Mnogo jednostavno. Ili smo mi, kao što je rečeno, ono mali, ne možemo da se uporedimo sa Dedinjem, ne možemo da se uporedimo sa Beogradom, ne možemo sa Kamenicom. Znači, jednostavno, vi nemate prava da se razvijate. Jer vi niste dovoljno veliki. Pa kada je trebalo da se pravi institut pre 50 godina, neko je zaboravio Niš. Dokle će naš grad da bude zaboravljen? Za 12 godina vi nemate ni jednog jedinog Nišliju da je ministar u vladi. 12 godina. I onda, naravno, nema nikog tamo da podseti ministra zdravlja, da kaže, pa znate šta, mi u Nišu treba nam to i to. Dobro ste to pomenuli. S obzirom na to što, eto, tražili ste i čekate neke odgovore iz ministarstva i uputili ste različita pitanja, otvorili različita pitanja poslednjih dana, ali šta ako ti odgovori ne stignu? Da li ste možda razmišljali o tome da, recimo, na osnovu sve te podrške koje imate ovih dana od građana, da li ste možda videli sebe na nekom mestu donosioca odluka i da li je to možda rešenje? Lepo pitanje odavde, da se bavim politikom. Je li tako? Pa da to promenim. Pa gledajte, evo jednu sad da kažem, ja mnogo volim i poštujem profesora Perišić, mi smo i kumovi i prijatelji, sarađivali zajedno i sve ostalo. Profesor Perišić je primer. On je bio i jeste sjajan, zaista sjajan kardiolog, izuzetan. On je uveo pacemakere, sve ostalo. Onda je krenuo u politiku, iskreno govoreći, svi znamo, uopšte se nije snašao. Grad je jednostavno počeo, ne znam, onako, da glibi, da ne ide. I to nije bila njegova krivica. Jednostavno, ne možete da očekujete od čoveka koji je lekar da bude dobar gradonačelnik. To je nemoguće. Taj primer je bio i u Beogradu. Imali ste Radojičića, jednog izuzetnog isto kolegu, dobrog lekara, koji, sećate se, jednostavno, neko drugi je to radio, neko odavde. Jednostavno, ne možete vi neko ko je radio kardiologiju celog života i odjedan put padobrano vas neko baci u grad i odavde. Znači, ja kada bih krenuo da se bavim politikom i da budem gradonačelnik ili neko drugi koji rešava ovo što vi kažete probleme... Ministar zdravlja, na primjer. Znači, tog trenutka, po mom mišljenju skromnom, mislim da bi pacijenti izgubili relativno pristojnog hirurga, ja mislim da posao svoj radim relativno korektno, a dobili bi još jednog lošeg političara, još jednog lošeg gradonačelnika. Znate, to ovom našem gradu više nije potrebno.
Dosta je bilo lekara gradonačelnika po meni, lekari treba da rade svoj posao, treba da leče ljude, a ljudi koji znaju kako funkcioniše grad, ljudi koji su se bavili nečim drugom, treba da budu gradonačelnici, treba da budu načelnici različitih uprava ili već sve to što ide okruga i tako dalje. Prema tome, ja se zalažem da svako radi svoj posao, zato sam i ovo lepo rekao, mi nismo nikakvi junaci i heroji, smo radili svoj posao. Prema tome, mislim da svako treba da nađe svoje mesto u onom delu. Ja lično i zaista prvi ne bih glasao za sebe kada bi trebalo da budem gradonačelnik, jer vi ste doktor Milić koji ima 3 specijalizacije iz kardiohirurgije, vaskularne i opšte hirurgije, kandiduje se za gradonačelnika. Šta biste očekivali od mene? Šta da radim? Ja ne znam kako grad funkcioniš. I onda, šta bi bilo sa našim gradom? Znate, ja želim tu da budem negde kritičan, da čovek zna. Svakako da ću imati neki svoj stav. Nisam ja političan i mislim da treba da se nađu ljudi koji će voditi naš grad, koji će pre svega, iznad svega da stave interes svog grada, a ne da lični interes, privatni interes ili interes jedne male šačice ljudi bude iznad svega. Znači, to je nedopustivo. I mi svi treba da kažemo, ljudi koji vole svoj grad, koji su se angažovali za svoj grad, kaže pa ja volim svoj, pa nemojte deklarativno. Znate ono, svako kaže svojoj ovoj devojci se osvajate puno, volim i obožavam. Čime ste to pokazali, dokazali? Ajde da vidimo šta ste uradili. Pa ne, ja sam na funkciji 10 godina i okej, šta ste uradili? Evo, jedan dobar moj prijatelj pita koji su ti rezultati rada. Šta ste uradili? Bio si gradonačelnik u redu, evo, sjajno. Da imamo šta si uradili. Šta je napravljeno, šta je uzeto, kako je to stavljeno? Šta je to drugačije od onog što je bilo i dalje moglo da bude bolje? Šta ste vi obezbedili našem gradu na nivou? Pazite, to je isto dokaz da mi nemamo nikakvog političkog uticaja i snage kad vi niste imali nijednog ministra za 12 godina u srpskoj vladi. Pa sad ima 27, 8, 30 ministara, ne znam koliko ima. Pa da li je moguće da od 27, 8 ministara nemate ni jednog kandidata iz Niša koji bi bio ministar? Koji bi tamo podsjetio ljude kada oni sednu za onim velikim stolovima i kaže, aha, znate šta, mi imamo problem u Nišu, to, ulice nam nisu asfaltirane, treba nam, gospodine, ne znam, ministar saobraćaja, malo više nam treba tog asfalta i sve ostalo, ajde malo pomognite, nema smisla da ono građani Niša se voze po ulicama koji su puni rupa. Naprimjer, pa bi onda ove rekao, da, pa čekajte, zaboravili smo Niš ovako, nas niko ne vidi, niko nas ne percipira i na kraju imate ovaj zaključak. Zbog čega smo i počeli ovaj razgovor, a to je da smo i mali, sitni, gotovo beznačajni, jer smo pokušali da se poredimo sa velikim Beogradom. E, kako možete da poredite Beograd? Mislite mi da uporedimo naš Vrežinski most sa mostom Gazela u Beogradu. Mislite mi da mi poredimo naš stadion fudbalskog kluba Radnički i Marakanu. Zamislite da mi poredimo još po nešto tako sa Beogradom. Je li ima smisla? Nema. Ali dozvolite nam da i mi volimo naš grad, ovako mali, beznačajan, na mapi ga možda neko i ne vidi, ali mi ga volimo. Odredili smo da naša sudbina bude ovde, da živimo u ovom gradu, mi ga volimo. Hoćemo da bude lepši, hoćemo da bude bolji zbog radi naše dece, zbog naših potomaka, koji takođe hoće ovde da žive. Znači, nije teško. I drugo, ono što sam ja vidio, što se meni sviđa iz cijele ove akcije, ja sam fasciniran Nišlijama. Pa ja ne znam da li postoje veći lokal patriota od naših Nišlija. Mi smo toliku podršku dobili, i ja ne preterujem, ovo nisu više stotine, ovo su na hiljade ljudi. Znači, prosto je, ne mogu da odgovorim svima preko Facebooka, preko ovog ljudi koji se javljaju, ja se opet ovde izvinjam, jer jednostavno nemoguće je fizički. Ljudi stalno govore o tome, stalno se pominje. Pa da li ne možete fizički da to radite? Ali to je samo dokaz koliko Nišlije vole svoj grad i koliko su one ponosne na ovaj grad. I zato ljudi treba da vode računa svi da su Nišlije jako časni, dobri, pošteni ljudi i ljudi koji vole mnogo svoj grad. Ovo je sjajna rečenica da završimo ovu emisiju, ali pre toga samo da se vratimo na ono što je najvažnije. Dakle, kako su pacijenti sada i kako danas, dve nedelje posle 9. aprila, teče zakazivanje? Kao što smo i obećali, svaki pacijent koji prođe anestezijologa biva pozvan u roku od 5 do 15 dana da bude operisan. Znači, svako ko hoće da se operiše, ko je pripremljen za operaciju, dakle, postoji jedna lista pripreme koja treba da se uradi, kada pacijenti završe tu pripremu, dođu kod anestezijologa, anestezijolog u našoj ambulanti koji radi utorkom i četvrtkom, pogleda papire i kaže da, sve je u redu,
pripremljenje za operaciju, da operacija može da se izvede na bezbedan način. Odmah nakon tog dana mi pacijenta pozivamo u roku od 5 do 15 dana da legne na našu kliniku i da bude operisan. Dakle, mi naša obećanja ispunjavamo. Previše dugo traje lažna obećanja, lažne nade. Mi ne želimo da varamo naše pacijente i građane Niša, naročito posle ovolike produške. I onog trenutka kada smo rekli da ćemo naše obećanje da ispunimo, mi ćemo to da ispunimo, uprkos bilo kojoj teškoći, preprekama, željama nekih pojedinaca, možda to tako ne bude, mi to nećemo dozvoliti jer je interes naših pacijenata i interes naših građana nama na prvom mjestu. Ukoliko bi se iz bilo kog razloga ponovo povećali liste čekanja? Radit ćemo ponovo subotom i nedeljom. To je naš recept. Mi ništa drugo i ništa pametnije ne možemo da uradimo. Ako se desi da jedne nedelje priliv pacijenata ili dve nedelje bude veći, da mi ne možemo da ispunimo ovo obećanje od 5 do 15 dana, radit ćemo ponovo subotom i nedeljom, kako ne bismo dozvolili da se liste čekanja više nikada ne stvore. Doktore Miletiću, hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Hvala i vama što ste pratili emisiju 43.21. Thank you.